Evo što ovih dana smo objavili razgovor sa čovjekom koji je potpuno u materiji, doktor veterine, Dejan Maksimović iz Vršca, inače je član ekološkog centra Stanište, koji je objasnio sve detalje koji se tiču ukopavanja svinja koje su zaražene. Na kraju razgovora iskoristio sam priliku da pitam i za vašu muku, za muku ljudi sa kružnog puta koji su čuvali svinje, kojima su svinje koje nisu zaražene, eutanazirane, tako da evo već godinu i nešto dana vi ne možete čuvati svinje. Kakva je reakcija? Ti ja smo se dogovorili, a ti čuješ šta kaže Maksimović, pa evo tvoj odgovor, odnosno tvoje reagovanje. Pa evo, ja sam pregledao to snimak što ste imali, što u stvari video linkom kako ste već razgovarali, pažljivo sam slušao čoveka, u suštini šta je rekao čovek, da što se tiče ukopavanja da je odrađeno po propisima, da je 2015. godine donet taj propis da mogu tako da se ukopavaju, okej. Okay. Tako državi odgovaralo, ta dobra. Da, tog trenutka je tako rešeno i to sad mi ne možemo da promenimo. Nas boli ono drugo, što mi dan danas, posle godinu i dva mjeseca ne možemo da čuvamo svinje. Bez obzira što mi ni tad nismo imali zarazu. Znači mi evo sad po neka sela ima zaraza, ne uništava se sve, samo se čisti to što je zaraženo. To je bilo u Gnjilanu, recimo. Pa nije bitno, bilo je, bilo je u Srbiji, ne pričam, ja sad, ne pričam ja sad samo za naš kraj, pričam tu i u Aleksina se javljalo, pre neki dan vidim Kruševac, tačno ne znam koje selo, ne mogu da se setim, isto taj problem, nisu čistili celo selo. Znači, očisti se samo to domaćinstvo, dezinfikuje se, to je to. A mi smo ovamo, Boga mi, dobro oštećeni. Pazite, mi smo, svi znaju da ovde narod nije, nema velike posede. Tu su domaćinstva koja ima od hektara do 2 hektara zemlje. I tu se sadi kukuruz, pšenica i usputno novo povrće za sopstvenu upotrebu i paprika, ova crna naša, pirotska. E sad, sve to žitarice ima u smisla kad se preradi kroz meso. Tako je. Mi nismo veliki proizvodjači da sad neko ima 50-100 hektara da proizvede kukuruze ili pšenicu pa da uzme neki dinar. Znači, on kroz meso svako domaćinstvo ostvari taj profit koji treba da ostvari od tu parcelu, od tu njivu. E sad, uskraćeni ljudi, posle godine... I šta su radili tokom ove godine ljudi sa svim tim što su... Pa evo šta su radili, ovo sad se prodaje, to sad ima taj, pojavio se otkup kukuruza na 18 dinara i ljudi prodaju kukuruz, šta da mu rade? U besenje. Pa nema šta da mu radi drugo. Jer sad, ne lazi toplo vreme, pojave se leptirići, zaraza, oni moraju da prodaju kukuruz, ne može da ga čuvaju. Ili da mu rade fumigaciju, kad radiš fumigaciju zrna, onda je ono 40 dana neupotrebljivo, to košta, traži, iziskuje rad, mi nemamo silose pa da to možda se meša, da se to odradi kako treba, ne mora ručno, onda narod nema svrhu to da radi. Pa kaže bolje da da kukuruz nego da ga čuva, što jeste tako. Kakvo je reagovanje sad? Se do sada preduzimali neke mere, vi ste sad vede predsjednika mesne zajednice, to je u Krupcu. Problem ima Izvor, problem ima Berilovac, problem ima Poljska Ražana. Pa tu, Boga mi, kad se sakupi, ima dosta svinja. Pa ima. Mislim, imalo je. Sad nema ništa. Ljudi su ogorčeni, nezadovoljni, pa na neki način i razočarani. I to što ja uporno pričam, da će jednog trenutka da ljudi da dignu ruke od sa svojih imanja. Što je koji izlazi u polje, oni vidi da sve više i više imamo za proloženih njiva. Pa se pitamo zašto se... Pa zašto, pa što, pa... Problem je u tome što mi nismo Vojvodina. Nismo ni tamo Pomoravlje. Pa i Pomoravlje ima više zemlje od nas. Znate, ovde su sitne parcele. Ovde ko ima 50 ara njivu, on je već smatra se za gazdu. Šta je 50 ara njiva? Ništa. Da. Ne može prehrani, a kamoli pa, gledajte, za tržište. 50 hektar da poseje kukuruz, ne može da ostvari profit nikakav da proda kukuruz. Može da ostvari ako nasadi 50 hektara. Tako. A sa 50 ara ili hektar, to je samo da kroz meso on unovči taj svoj rad na njivi. Doktor Maksimović vam je dao savjet. Vi ste čuli šta on kaže, da treba tražiti pravdu u onom smislu da se traži od države nadoknada za izgubljenu dobit ovih godinu dana. Jeste neki preduzimali mere
To je prvo i drugo, da li preduzimate mere konkretno vi da vam odobre konačno to? Pa što se tiče tih tužbi, pojedini proizvođači, koliko znam, su tužili. To su oni veliki proizvođači koji su imali dosta krmača i oni su baš na velikom gubitku. Mi ostali nismo tužili, šta će tužiti? Smatram da mi, šta ja znam, da i ne treba mnogo da tužimo državu, da ljudi koji zastupaju državu, inspekcije, rukovodstvo koje se izabere na izborima, da treba da pomogne narodu, a ne da ga kažnjava. To je moje neko mišljenje, moja neka ideologija. Možda grešim, ne znam. Kako rekao ste drugo pitanje za... Pa drugo pitanje je, s obzirom na to da je prošlo godinu dana, jedno je nadoknada, a drugo je, ajde puštite nas da čuvamo svinje. Ja sam za da se mi dogovorimo da oni nama lepo odobre, da imamo te mere predostrožnosti, da se rade dezinfekcije, da se stavljaju te barijere. Mi i do sada, pazite, ja dosta vremena provodim na teren pošto sakupljam pšenicu, vozim brašno. Gro ljudi, gro domaćinstva ne dozvoljavaju da im uđeš u štalu. Ne dozvoljavaju, jednostavno, zbog sujeverje, zbog, ne znam, loših pogleda i tako to. To je u suštini sujeverje. Razumem, da. Ali u suštini, po meni, treba da niko ne ulazi u štalu iz higijenskih razloga. I da imaš te barijere i čovjek koji hrani stoku mora da bude dezinfikovan i onda dolazi. Ipak se tu proizvodi hrana, meso. Jel planirate da napravite neki zbor u mesnoj zajednici da ponovo krenete u razgovor, da se prebrojite, da vidite koliko je izgubljeno šta, koliko je svinja uništeno? Vidim, evo i to ću da vam kažem, vidim u nekim selima se svinje i dalje čuvaju. E sad, pošto ne mogu za prodaju, oni ih preko oglasa, preko interneta prodaju. Jeste to videli? Pa, slušajte, naš narod se dovija na razne načine da preživi. Žilav je nastajak. Ma jeste, međutim. Žilav je nastajak. Teško njega možeš na leđa da baciš, ali plašim se da ne digne ruke. Tu je glavni problem. Što se tiče zbora, vidite, zbog ovu pandemiju nic smemo da se organizujemo, nic smemo da napravimo neke organizacije, barijere, da ne smemo ništa da radimo. Jer odmah sledi kazna.